Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Sjetimo se, pre nekog vremena imali smo priče o generalštabu, kako se generalštab predaje Amerikancima, pa je došlo gomila raznih analitičara koji je rekli, ma nije to baš tako, ništa ti to ne razumeš, pa u komentarima botovi, pa se vlast oglašavala da to nije tako. Međutim, evo ga jedan istinski pravoslavan, istinski dobronameran čovjek, Trumpov zet, Kušner, dakle, koji kaže o generalštabu sljedeće. Ovaj projekat će podići Beograd do nivoa najbolje međunarodne destinacije. A zatim Goran Vesić kaže, još nisu dogovoreni finansijski detalji i detalji zakupa kompleksa generalštaba na 99 godina. Dakle, ovdje okupacija ima se nastavi večno po njihovim planovima. Sad naravno ovaj istinski pravoslavni Kušner, kažem dobronamerni Trumpov zet koji će da nas oslobodi i tako dalje, radi šta radi i ja njemu ne mogu mnogo ni da zamerim. To što on meni nije simpatičan ni malo ni u jednom smislu te reči, to je druga stvar. Ali ponašanje ove vlasti koja to dozvoljava i ponašanje onih koji to opravdavaju. I onda svaki put kad ih opravdaju, pogledajte šta se desi posle toga, desi se upravo ono na što su ljudi skretali pažnju. Znači to više nisu priče za malu decu, jer priče za malu decu su mogli da budu 2012, 13, 14, 15, ali prošlo je preko 12 godina. Evo sad smo na 12 godina. To su sad priče za debile. Sad, oni koji veruju to, ja ne znam kako drugačije da ih nazovem. Hvala Bogu da jedan deo Srba ne veruje, ali mi smo u manjini. Znači, veliki broj ljudi je koji i dalje veruju nekakav spas, da će doći od ne znam odakle i tako dalje. Jedini spas može doći iznutra, a kako da dođe spas iznutra kad vi imate ovakve tipove? Vesića, Kušnera, ovoga, onoga. Eto, setimo se kad je bilo 25 godina, odnosno četvrt veka od bombardovanja i agresije NATO pakta na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Bunt je pravio skupove, dolazili su Jovana Stojković, Damjan Knežević, pa su oni govorili o Rusiji. Pa Damjan Knežević tu kaže da ako bi Vučić sada prilikom promjene geopolitičke situacije okrenuo se prema Rusiji, kaže, ne bi više bio izdajnik. Pa ljudi, ali ima oprosta za sve ovo što je do sada uradio? Pogledajte šta je uradio ljudima, psihološki i ekonomski, na svakom nivou. Ali, znate, nije poenta, ne veruje, ja verujem da je veliki broj ljudi ne veruje njima. Možda Jovan Stojković sigurno veruje veći broj ljudi, ali Damjanu Kneževiću ne veruje. Ali poenta jeste da taj skup organizuju Bunt, Damjan Knežević i drugi, jer se niko drugi neće ni setiti, odnosno svako će reći onda pošto bi ja dolazio da su ovi prevaranti. I onda na taj način stvari postaju prilično jasne. Ko gde postavlja koje ljude, ko kontroliše protestima, a sve smo to pričali milion puta. I sa Nadom Gladović, i sa Tamarom Bradić, i sa Nestorovićem, i sa Pavlovićem, i sa Ljepojevićem, i sa Miroslavom Aleksićem, i sa ovima, i sa onom. A sada će da nam dođe istinski pravoslavni Kušner, ili će možda da dođe istinski pravoslavni Savo Manojlović, koga isto tako istinski pravoslavni Rockefelleri finansiraju, istinski pravoslavni Soroš i ta cela ekipa velikih ćiriličara i ostali kojima je jedina briga kako će ovaj naš napaćeni narod da preživi i da se izbori za svoju slavu i slobodu koja samo što nije došla i tako dalje i tako dalje i braća Grimm i Hans Christian Andersen i svi ostali. Dokle bre više? Znači dokle više te priče milijardu puta ponovljene. Pa to su samlevene priče. Samlevene, više oni melju, ponavljaju iste fraze, isto izbacuju. Ne postoji više kreativnosti jer je sve iskorišćeno. Sve fore su do sad iskoristili. Što znači, Srbe možete da ne radite na iste fore milioniti put. Doći će Trump. Trump je već bio tu. Doći će Putin. Putin je tu četvrt veka skoro. Znači, doći će Đilas je tu već koliko dugo. Doći će, ne znam, Miki, doći će ovaj, onaj. Nemojte se zaluđujete više. Mora se stvoriti zdravo tkivo, znaš, da se stvore, ne znam, Damjan, Jovana Stojković, ovaj, onaj, Dragan Petrović, ne znam, i tako. Ko je bre istinsko tkivo, zdravo? Pogledajte gde živimo. Znači, stvarno, priče su nejasne, ali dobro, znam da će mnogi verovati dalje u to, tako da tu nema spasa. Hvala vam svima na pažnji i mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam i prijatno.